gradu u kojem se ljudi bore za život. Ne dao Bog umrijeti u ovom gradu. Jedan čovjek i njegov komšija pokušavaju da razreše misteriozno samoubistvo. Da, ovo cveće mi. Zalivajte ga. U stanu prepunom tajni. Zašto je to? Šta? Čemu? Rog je Boga ti, rog. Neprijatnih iznenađenja. Šta bio ovo? I misterije. Njih dvojica. Jedna žena. Bolje da čovjek ništa i ne čita. I jedna komšinica. Zelo vidim da se ubio, pitam je li živ? Ulaze u tajni svet u kojem je smrt jača od života. Došla teška vremena. Bolje biti mrtav nego živ. Misteriozni grobar. Ej, nemoj to da diraš. I agent koji je spreman na sve. Hajde da svako radi svoj posao, nije problem. U nerazmrsivom klupku zločina. Ovo snima. Tamo gde prestaje pravda. Hvala, Beogradska policijo! Hvala, Beogradska policijo! Film koji će vas ostaviti bez daha. Vesko! Šta tu radi, Vesko? I nasmejati do suza. Aca i Vesko u antiakcionom filmu koji ste dugo čekali. Pa moja majka kad je šlogirala, pa čekali smo ih sat i po. Smrt čoveka na Balkanu. U bioskopima od 16. novembra. A, isključi majke ti.